Evo sada bi i dao neke pohvale u našem selu, organizacijama i ljudima koji rade i žive. Normalno da, što kaže, treba i da se kudi ako nešto nije dobro. Pa evo na današnji dan Svetog Jovana Krstitelja i njegovom saboru, kada sneg počinje da pada u Stopanji, ali vlažan sneg, još ga nema, da se beli nad krovovima. Ja bih samo evo ovako rekao, na primer, za dečji vrtić, sve pohvale, da je to lepo organizovano, da se tu ništa loše ne čuje, deca nam dolaze i da imamo želju da ih bude što više. Imamo poštu, čiji radnici odlično rade, disciplinovano i ona mnogo koristi našim ljudima. Pored nje pomenuo bih i banku, našu poštansku štedionicu. I to je veliki pogodak za naše selo, za naš kraj, za našu bivšu opštinu Stopanjsku, jer tu ljudi dolaze, rade poslove koje im trebaju. Dodao bih i nešto o kafanama, ima ih osam, čini mi se. Oni, to su mala preduzeća. Narod dolazi, ruča, pije, odlazi i Stopanja je po tome i čuvena. Ali te kafeđije, to su vredni ljudi, ustaju rano, leže kasno, a oko sebe okupljuju druge ljude, prodaju im, kupuju prasiće, ovce, sve ono što treba za kafanu. Ima među kafeđijama i boljih i loših, ali u principu oni rade svoj posao. Ja bi juče je bilo bogojavljenje i plivanje na Moravi. Ja bih pohvalio nekoliko mladića Stopanje, mislim da ima šest, koji su plivali na Bjelovarskom ataru dole na skeli i to je bilo mnogo lepo. Tu ima jedan problem sa našom opštinom, mi smo tu bili centralni za našu opštinu, pa onda je to neko rešio da rasturi pa da prebaci to gore u Trstenik. Imamo benzinsku pumpu koja se koristi i na njoj rade dobri momci, korektno, tačno, po svim standardima. Ovih dana rade se i crkvene stolice, stasitije takozvane, koje će da postavimo u crkvu za one ljude koji su bolesni, koji ne mogu da stoje na svetoj liturgiji, deca malo vole da sede na njima. Naravno, oni koji mogu da celo vreme stoje, oni će da stoje, a drugi neka sednu i neka pažljivo prate svetu liturgiju. Pohvalio bi ljude koji su pomogli da se Badnje veče organizuje Stopanje i da bude lepa svečanost. Još bih dodao da pohvalio bi komunalno preduzeće i ljudi koji teraju otpad iz Stopanje. Da nije njih, mi bi već imali brdo jedno, koje je ogromno brdo od smeća i otpada. Oni dolaze na vreme, strogo odnose smeće, ali problem je što opština, i to bi bio zahtev, verovatno selo, da malo jednu desetinu kontejnera još donesu, makar u centru sela, jer tamo je stvarno velika gužva, ima dosta prostorija, pa se kontejneri brzo napune. Mnogo imamo kučića koji dolaze sa svih strana i onda oni to rasture noću, pa ima problem. Normalno pohvalio bih pekare koji rade i noću i danju, nekoliko lekara, zubara ovde koji nam pružaju usluge i leče. Eto, tako to otprilike što bi ja.